Zašto nema više posude i imamo toliko množenja fizički? Nije, ja. Ova izložba je materijalizovani instinkt za samoodržanje. U stvari, sve priče imaju neki svoj početak i moja potraga za ikonama mojih predaka i pravljenje dokumentacije o njima, pravljenje dokumentacije o freskama i ikonama koje su slikali tokom skoro dva veka, njih 11-orica iz pet generacija, je praktično na kraju krajeva napravljena zato što niko drugi u ovoj ili onoj zemlji nije napravio. U jednom trenutku su se kockice složile da za takvu vrstu ekspedicije bilo dovoljno to što je moj profesionalni fotograf imao, znači kola, fotoopremu, nosili smo i agregat pošto mnoge crkve nemaju ni struju. A ja sam nosio sa sobom sve kontakt telefone, adrese, blagoslove, dozvole. Na početku sam se rešio da to uradim zato što se stvarno decenijama ništa novo nije pojavilo u smislu novih istraživanja ili nove prezentacije njihovog rada. Ali nije to samo da se nije nešto novo pojavilo u odnosu na njih. Nije se ništa novo pojavilo ni o mnogo čemu u ovoj zemlji. Mi smo prošli tu naci priču od preamebnog stanja pa do danas. Nažalost, za sve to vreme ništa nije uradilo da se baština vrednuje na pravi način. S druge strane, opet, ništa se nije uradilo ni da se vrednuje moj posao. Znate, ja sam umetnik od 80-te, to se od ono ludo dugačko vreme. Nikad ništa. Na kraju krajeva, kao da se i to ništa urušava u još ništije. Užasan je potreban veliki napor da se čovek ovde, sada, usresredi i da nešto radi. Znajući da će biti ignorisan, znajući da ta komunikacija će biti gde god je moguće ukinuta, znaće da će za svoj rad morati da uloži brdo para i da će ih posle toga vratiti ako ima gde. Bokokotorsku ikonopisnu školu čine 11 mojih predaka zajedno sa Maksimom Tujkovićem. Po redu, rodonačelnik Dimitrije Daskal, koji nema drugo prezime, nego to je tu svoju titulu. Daskalos je na grčkom učitelj, majstor, a on je bio istine jedno i drugo. Bio je učenik majstora Radula, jednog od najvećih srpskih slikara druge polovine 17. veka. Od njega učio zanat i, kako bih rekao, na Radulovim putovanjima verovatno i pomagao Radulu, koji je već bio u godinama. Postoji pretpostavka da su poslednje freske Radulove u manastiru Praskvici, pored Svetog Stefana, napravljene uz Dimitrijevu pomoć i da je i Dimitrije sam slikao. Porodica, po nekim logičkim zaključcima, potiče negde iz okoline Morače. Upravo tada, kada Dimitrije pomaže Radulu i kada još nešto i slika, Dimitrije rešava da se preseli u Risan i da tamo osnuje slikarsku radionicu. Najverovatnije, čak se danas spominje jedna lokacija pored same crkve, na jednom poljančetu ispod Risanskog groblja, da je moguće da je tu bila radionica. I u toj crkvi u Risnu se i nalaze njegove prve četiri ikone koje su onako napravljene baš kao majstorsko pismo. Ja ponekad u šali kažem, ono, mogli bi da stoje u trećoj sobi od rublja ova. Naravno da ja sad tu malo, ono, možda navijam ili ne, ali to su stvarno prelepe četiri ikone gde on negde pokazuje svo svoje znanje koje je naučio kod Radula. Tu se vidi njegov rukopis, znači iz 1680. I tako počinje trajanje. U radionici će učestvovati i biti slikari sva četvorica njegovih sinova. Najstariji će otići da bude monah u manastiru Morači. Bavit će se duborezom,
još uvek nedovoljno jasno da li se bavio slikarstvom. Ja sam ovako, pošto nisam od klasičnih istoričara umetnosti i onih koji vape za određenom dovoljnom količinom podataka da bi izneli neku tezu, ja čak imam jednu grupu ikona za koju mislim da ih je uradio Gavrilo. Podataka nema zato što su oni bili samo majstori koji su svojom rukom grešnom slikali nešto što je Božja promisao. Ikona je Božja promisao. Znači, ta njihova slikarska ruka služi da bi bila samo transfer promisli. I samim tim što se njima bilo koja vrsta individualnosti ili samosvojnosti ili ličnosti na neki način oduzima i ne priznaje, oni kao zanatlije ostaju apsolutno nezabeleženi. U to doba postoje čak i biografije uspešnih i bogatih trgovaca, ali o umetnicima ne radi se samo ovde o ovima mojima. O Longinu gotovo nema reči, o Georgiju Mitrofanoviću nema ništa. O majstoru Jovanu, koji je ostavio jedan šifrovani potpis, tek je sada to, kako bih rekao, ta ekipa ljudi koji se bave tim vremenom negde se usaglasila da on nije Kozma ili da nije Jovan Kozma, nego da je Jovan. Znači, mi o njima ne znamo ništa. Oni su, po meni pak opet sa druge strane, ne samo veličanstveni slikari, nego oni su jedino to što mi imamo. Oni su Caravaggio, oni su Botticelli, oni su, hajde da ne kažem, Leonardo. Pa moja ekspedicija je zasnovana na kataloškim podacima koje je ostavio profesor Rajko Vujičić u svojoj doktorskoj tezi. On je doktorirao na Bokokotorskoj ikonopisnoj školi u Zadru, ja mislim 1983. I napravio taj herojski čin. On je prvi autor koji se bavio svom dvanaestoricom. Do tada je postojala samo jedna obimnija studija koju je Pavle Mijević napravio Dimitriju Daskalu i ništa drugo. Posle toga su se dešavali sve, onako kako bih rekao, manje i manje članci. I do dan danas uglavnom svi prepisuju profesora Rajka Vujičića taj doktorski rad samo zato što se on nije štampao i ne može da uđe u fusnote. Ali to je neki drugi svet, bio bolje da ne govorim o tome. E, taj katalog je bio osnova za potragu i onda smo išli prvo malo nasigurno, tamo gde ima najviše materijala, a onda onako mic po micu, sitna crevca, ovde, onde, ovde, samo da bi slikali jednu, ovde da bi slikali dve ili tri. Ne može, mogu da se slikaju dve crkvice dnevno, recimo, ili dve lokacije dnevno, to je maksimum koji može da se uradi. Ja mislim da smo jednom uspeli da slikamo u tri crkve, recimo u tri sela, jedno pored drugog, ali već za tu treću crkvu smo imali loše fotografije, već je zalazilo sunce. Naša dokumentacija sadrži ne samo fotografije, kako se obično fotografišu u slike, u onako kao reprodukcije, nego ima fotografija naselja, gde se nalaze crkve, riznice, muzeje ili manastiri, ili već tih lokaliteta gde se nešto nalazi. A onda, recimo, ako je crkva u pitanju, onda ima nekoliko fotografija kako izgleda crkva, da li ima neka zanimljivost na fasadi, da li na zvoniku, da li ima nešto zanimljivo pored crkve. Ja ponekad, a taj ceo materijal može da se vidi na sajtu bokokotorskaslikarskaskola.rs. Ja ponekad kažem, što u šali, što ozbiljno, taj sajt je pravljen po principu vodim te na izlet. Znači, danas bi mogao da posetiš tri crkve, pa idi, možeš da ideš na sajt i da vidiš te tri crkve. Znači, ne bi ni fizički mogao da vidiš više. I onda, znači, to sve, praktično od autokarte. Ono što je, prosto sam se vodio nečim što je meni bilo uvek važno, da znam gde se nešto nalazi, onda da vidim kako izgleda. Drugo, kada su ikonostasi u pitanju, to je praktično ceo jedan koncept, današnjim rečnikom rečeno. Znači, mora se napravi
celina koja se jako čvrsto drži, ne samo ikonografski, nego likovno, jezikom, rukopisom. To je koncept koji se modifikuje svaki sledeći put u zavisnosti od patrona kome je posvećena crkva, do narudžbinara, do ovoga, do onoga. I oni svaki put probaju da nađu to neko rešenje. Najveći deo, iako im se ikone nalaze u najvećim manastirima, u Morači, u Pivi, Savini, Praskvici, u Staroj pravoslavnoj crkvi, u Sarajevu, u Pećkoj patrijaršiji ima jedno nadverje. Najveći deo posla oni rade za male seoske crkve. I mislim da tu postoji ta najčvršća veza sa tlom, sa pejzažem, sa ljudima, sa arhitekturom tih malih crkava, sa tim jako malim osvetljenjem koje je uslovilo njihov način rada, što znači jak, vrlo ekspresivan crtež i jak kontrast bojeni. Meni su oni sve vreme čista čarolija kako su uspeli sve to zajedno da sklope. Da to i dan danas liči i na taj predeo i na te ljude. Čak se ponekad mislim da to šta je na tim jako svedenim ikonostasima postavljeno, da je to praktično ne samo minimalna, nego i dovoljna količina religije koju jedan vernik treba da poznaje. To je podneblje koje je imalo strašno razaranje. Drugo je imalo neprekidne ratove. Jedni, drugi, Austrijanci, Venecijanci, Turci. Bilo stradanja strašnih i u vreme dok su radili, a i posle toga. Ja nisam siguran, ali ja ne verujem da je više od jedne trećine njihovih radova dospelo do naših dana. I to je prvo strašno. Na kraju taj posle svih pljački, prodaja ikona strancima, ovoga, onoga, raznih barabluka, na kraju i zemljotres 79. koji je oštetio jedan veliki broj crkava i ikona koje su bile u njima. Posle tog zemljotresa je Zavod u Kotoru napravio veliki posao, naravno dugotrajni, i ja mislim da i dan danas se to restaurira i konzervira. Ali su napravili su veliki posao, neke su vraćene potom na lokacije odakle su uzete, a neke još uvek čekaju, pošto ni crkve nisu bile sve obnovljene do skora. Mada mislim da se sada postavlja problem da li uopšte da se vraćaju u ta sela koja su skoro napuštena. Ljudi su posle zemljotresa dobili pare da obnove kuće, ali su oni nisu hteli više da obnove te kuće, nego su sišli dole u župu i napravili kuće na drugom mjestu, tako da je mnogo sela napušteno. Ostaje nam još uvek veliki broj nesređenih ikona i to mi pravi veliku žal. Ima nekoliko ikonostasa, ali mi živimo u vremenu kada glavna mantra je nema para, mi ne radimo ništa. I tako u krugu. Trenutno ta bogata dokumentacija ima svoj sajt, ona može da se vidi, to ima 13.000 fotografija. Odavno postoji ideja da se napravi jedan opšti katalog sa fotografijama svih ikona. To znači, za razliku od svega do sad malog ili minimalnog što se pojavilo na tu temu, da postoji znači katalog svih ikona, a ne nekog izabira ili... Trebalo bi da recimo od jeseni sednem pa da sam napišem tekstove sa mojim ličnim iskustvom. Ja kao umetnik, znači ne onu vrstu tekstova kako pišu istoričari umetnosti, nego da je napišem ja konačno, to je moja potraga uz koju sam na neki način negde sazreo, morao sam svašta ja tu da pročitam, jer mnoge stvari mi nisu bile jasne. A u stvari radilo se o jednoj vrlo praktičnoj stvari. Ja sam pored tih fotografija morao da napravim kataloške podatke. Šta je, ko je, kako je, jel? Morao sam da napišem
Bogorodice sa Hristom, kolika je veličina, ko je mogući autor ili koje je vreme. I... Izložba ikona će se valjda dogoditi u galeriji Srpske akademije nauka i umetnosti. Ikona, Bokokotorske ikonopisne škole, do sad se odložilo 3 puta. Još uvek se ne zna kad će biti, kako će biti i da li će biti. Trebala je da bude u isto vreme kad je moja izložba. U stvari, njih 11-orica su trebali da budu u velelepnoj galeriji Sanu, a ja sam, sa druge strane, neko koji mi je napravio tu dokumentaciju, sa drugim. Ja sam 12. po redu, jel? Umeđu vremenu, nekoliko, koliko je to, još 3 generacije, među njima nije bilo slikara, onda se pojavljam ja, koji naravno nije slikar tog tipa, nije slikar te vrste vremena, on nema naručbinare koji će mu nešto naručiti, niti ima tako, kako bih rekao, polje kojim se bavi, nego sam ja prosto umetnik koji ovde živi i radi i bavi se, proba da se bar bavi nečim u svom poslu, zašto ima utisak da zna bolje od drugih i ima želju da podeli sa drugima. Cela izložba je na neki način imala taj neki kontakt vezan za nedostatak bilo koje vrste informacije o njima. E pa sad, kako o njima nema skoro nikakvih informacija, onda sam ja hteo na kontru da kao umetnik iz vremena gde informacija ima ne samo dovoljno, nego i viška, napravim tu neku seriju radova koje se tiču moje biografije. I ta serija radova se zove Prilog za biografiju. Napravljeni su od raznih medija. I ima 3 rada na kojima ja pokušavam da slikam kao oni, ne bi li negde zavirio u taj njihov svet i negde sa te praktične strane, ne samo kada razmišljam o tome, shvatio kroz šta su oni sve morali da prođu, jel? Od glačanja daske, pa preparatura i ovog onoga. Mada ja nisam napravio sa tim jajčanim, u toj tehnici jajčane tempere prave ikone, nego sam napravio slike tog friza njihovih ruku na 2 rada i na jednoj se pojavljuje cela ta priča koja traje 2 veka kako dok oni slikaju i dok se ta porodična paleta seli iz generacije u generaciju. Taj rad se zove tako, gledaj ovamo, osmeh, jer ih ja odozdo i slikam i fotografišem. Ovde stvarno moram da dodam to onog, jel? Dimitrije, Danilo, Gavrilo, jel? Kao tamo. Ali ne više sve svakom potpis, nego baš onako kao jedan tip slova, kao što je jedan tip ruku. Ja sam vrhunski doprinositelj nacionalnoj kulturi. I sa vrlo jasnom namerom govorim o tome, prosto zato što je tabloidizacija cele te ideje o dodeli nagrade za vrhunski doprinos, kako se u narodu zvala penzija nacionale, uglavnom bavio skandalima, a nikad nekim ljudima koji su za tu, da kažemo, ajde da kažem, skromno dobru ideju i životno stvarno zaslužili. I ja stvarno pišem. Drugo, to je meni na neki način statusno. Prvo sam bio član udruženja, pa sam bio posle, ne znam, 20 godina istaknuti umetnik. A onda sam sve vreme morao u biografijama da pišem gde sam, šta sam izlagao, koje sam nagrade dobio, da li sam bio u nekim kolonijama i ovde i ovde. A ovaj status vrhunskog doprinositelja nacionalnoj kulturi mi omogućava da se uopšte više ne bavim time gde sam, šta sam izlagao i šta sam koju nagradu dobio. Ja samo napišem vrhunski doprinositelj. Nevolje je živeti u Srbiji, ali nije više nevolja živeti u Srbiji, ono proleće ja živim u Srbiji. Sad je nevolja živeti u Srbiji zimi, živeti u Srbiji u proleće, živeti u Srbiji u leto, živeti u Srbiji u jesen. To je nadnaslov Blica i na njemu piše
institucije su kao loši roditelji. U nastavku tog intervjua, te 2002. u odnosu na ovo vreme, još uvek optimističke godine da će se nešto u ovoj zemlji desiti, ja kažem da uopšte zbog tog procenta izdvajanja za kulturu i svega ostalog, i te neke gomile neradnika i ljudi koji su jedva dočekali da para nema, da bi mogli da vam kao mantru ponavljaju to. Para nema, ništa ne radimo, para nema, ništa ne radimo. I da budu apsolutno srećni, što ne moraju ništa da rade, a da primaju plate. Svi ministri od 2000. do ovoga trenutnoga, ima u Crnoj Gori kod mene u kraju, za takve ljude postoji jedna reč. Ono. Znači, to jeste neko biće, ali to je ono, vrlo čudnih osobina. Verovatno homo sapiens. Svi su rekli da taj užasno mali procenat koju ova država izdvaja za kulturu, da su to dovoljne pare, ali da njihovi prethodnici nisu to znali da urade. Ovoga sam istina čekao jedno dva i po meseca da ponovi tu rečenicu. Jednog čoveka koji je sposoban da u intervjuu od, na dve strane ili na punoj strani ne kaže ni jednu jedinu rečenicu i da radi to što radi i tako kako radi. Užas. Užasna sudbina neka. Užasna sudbina biti ministar Tasovac. Jel imamo onda uopšte institucije ili sve zavisi od ljudi koji su? Pa nemamo ništa. Nažalost. Pored cele te naci priče, mi nemamo, evo sada smo u Knez Mihajlovom, prođite najvećim knjižarama u ovoj ulici, najvećim knjižarama u Beogradu i kupite, mi molim vas, monografiju Studenice, Sopoćana i Pećke patrijaršije. Daću vam para koliko treba. Nećete naći ni jednu. Ajde sad, kad već pričamo o Vizantiji, od post-Vizantiji, da pričamo o tim nekim velelepnim spomenicima iz toga doba koji su i svetska baština i sve. Nema. To je taj odnos. A onda je isti odnos je i prema živima. Ista priča. Mi kao da nismo živi ovde. Takav je odnos nekako. Ovde kao da neko vreme treba da prođe, pa da prođu nečiji životi. Kao. Ne znam. Ja nekako mislim da je život ozbiljna pojava, da život treba ozbiljno se živi. Ja jesam njih naslikao kako slikaju, recimo, negde na nebu. A ja ih odozdo slikam i fotografišem sa zemlje. Možda oni slikaju u nekom drugom svetu. Ali nema drugog sveta ako ne obaviš život na ovom svetu. U šta god vam rekla bilo koja religija, ja vam to garantujem. Ovde živeti sada, biti slobodan, biti srećan. Ne mora srećan, ponekad radostan, ponekad... Ali znate kako je teško biti slobodan? Pa ja sam bio slobodan u životu tek nekoliko trenutaka, ali sam zbog toga ponosan. Nisam morao, znači, vi sebe morate prvo i da dovedete u stanje, da ne pravite nikakve kalkulacije bilo sa čim, nikakve, ono kao, jel vidi, ako napravim ovo, dopašće se ovome, ako uradim ovo, doći će ovde ili onde. Ja odavno niti sam ići, niti... Ponovit ću, to sam već rekao, probam da radim ono što najbolje znam o nečemu i što mislim da treba sa nekim da podelim. Ovaj rad ovde koji se nalazi u galeriji, koji se zove Prozor, sa podnaslovom Znaš, umeš, možeš, hoćeš, to je to glavno osjećanje koje nije samo moje, nego jedno dominantno osjećanje srpskih umetnika. Da ti sve to što znaš, umeš, možeš, hoćeš i što bi želeo da požel... Pa ne da, ne može, ima neka rešetka koja ti ne da. Nismo mi, bre, svi Van Gogovi da možemo crtamo ono, a drugo i nemamo ni brata Teja.
koji nam šalje materijal i platno i boje i sve to. Bilo bi lepo od ovoga em bolje živeti, em bolje raditi. U stvari, taj moj vapaj je pre svega za bolje raditi, uspešnije i to. Ima još jedan rad ovde koji je od tih radova prilog za biografiju na čijoj odjavnoj špici se pojavljuje samo moje ime. I mnogi komentarišu kao wow, koji ego triper. A ja kad im kažem, ma nije bre, nisam ja egomanijak, ja sam užasno usamljen u stvari. Džaba, posle tolikih godina posla i rada, svaki put kad nešto počinješ da radiš, osjećaš se kao da si tek ono izašao da li iz vrtića ili sa akademije. Ništa. Nijotkud pomoći. Šta god da si do tad radio, nije ti pomoglo da se popneš na neku sledeću stepenicu koja će ti omogućiti da lakši, bolji ili precizniji posao.